Danas Impe i ja imamo po jedan megapig i cilj svega ovog jeste da vidimo ko će da dobije bolje stvari, da li ja ili on. Vi na samom početku ostavite taj like, znači ajmo brat bratu jedno 10.000 lajkova i lupte taj subscribe. Uglavnom Impadine, šta ti misliš ko će da dobije bolje stvari, a? Evo ja trenutno pokazujem na onom ko će dobiti bolje stvari, mislim zaslužio. Vidi budale, inače ljudi snimamo u isto vrijeme vide, znači u isto vrijeme, međutim im pa ajde i dalje objasni ljudima šta evo, kako će. Evo da vam ja kažem je, ljudi ja. Moji, ja mislim sad kad budemo otvarali, nećete znati šta je Šone dobio, tako da obavezno posjetite link dole prvi tako u deskripciji da vidite Šone to video i da vidite šta je on na kraju dobio. Isto tako ljudi, vi nećete znati, mislim vi koji gledate sad ovaj video šta je Impe dobio, tako da trk posle tog, razumijem. Otiste, pogledajte i obavezno ja, nam komentarište ispod, znači ko je pobjedio, jer mi faktički Impe nećemo ni znat ko je pobjedio. Nećemo znati sve do sljedećeg znači, videa, pa ćemo vidjeti ko će osvojiti gemove. Da, tako da. Je, tako je. Znači pazi, ja sam spreman da smešujem Megapig, jesi ti? Evo i ja sam. Hoćemo ajde na 3-4 sad, ajde idemo, aj, znači, ja već kliknu, pa nemoj mi tu, pa Impe. Nema veze, smešujem, dobro, smešujem, ajde, ajde, up. I ljudi jo. Moji, da vidimo šta će da bude. Glingovi. Dobro, 106 glingovi. Dobro. De reci, ajde smiješ reći koliko isto. Os dobio. 106 blingova, dobio sam koliko mm-hmm. coinsa? Preko 500, 508 ja dobio. 213 power poena. Isto, pa dobro, to je znači isto. E sad, imamo 20 star dropova. Jao ljudi, moji braćo, vi ukoliko niste lajkovali video, lajkujte jer je sad pravo vrijeme. E, ja. Inače, snimili smo već ovakav video kad smo otvarali manje star dropova. Tako je. A tad sam pobjedio. Ali tad je bilo Impe 7 ili 8, jel tako? Bilo je 10 star dropa. 10 star, a ja. Ovaj put ima duplo dobro. Više, odnosno 20 ljudi moji, tako da mislim da je vrijeme da krenemo. Ti rec kad spreman, ja krećem odmah. Pa vidi, ja sam spreman, Buraz, možemo na 3-4 odmah, a? Hoćemo ono sad. Ajde, sad. Slušaj, ajde ovako, jedan. Aj, ja, dobro. Ovaj, ajde sad, jesi kliknuo ono, jesi? Ti sad, jesam aha. kliknuo sam. Ajde, dobro, da, sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Dobro, to je to ljudi, otvaramo, iskreno, ovaj. Ono, vidite i sam šta i kako, ako me razumijete. Evo sad ja, op, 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 čekaj majmune. Dobro. Evo, jel te pa ja tek sad otvorio, ja tek sad otvorio međede, jer meni, meni je ostala ona posljednja star strelca, aha. čuj, ne, strelca, ne, vezi, star drop, ajde, govori. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Mhm. Sad. Dobro. I sad. Otvori ga. Ajde, vidimo ljudi moji. Ok, ok, znači braću inače računajte bukvalno sve što dobijemo, sve, znači ono coinse, power poine, znači ajde, i saberte tu. Ajde, sad, šut majmune jedan, nemojte nogu u glavu udarim, sad, dobro, sad, dobro, sad. Dobro. Slušaj, ne moraš ti govoriti to sad. Ma ja čuješ ti, pa ja, na, e, ali vjeruj mi, ja namjerno udarim jače po mišu da ti pa čuješ. Tako ćemo, ajde, onda, ti udaraj. Može. Ajde. Uf, Buraz, ti izgaroknuo sada, valja. Dobro. Oho. Oho. A daj, ba, druže, nije fair. Ne, ne, ne ima šta nije fair, ljudi. Fair i više nego fair, vidite i sami šta i kako je, braćo moja. Prošli put sam ga ajde, pobjedio, ajde, ovaj sad. Put zna da neću. A što dobro? Ja tebi opet govorim sad? Pogovor slovo. Slušaj, aha, aj dobro, ne vezi. Sad, joj, nemoj dobro. Me sad, ovaj me sad kralj invajtuje, nemoj me sad kralj invajtovat. Sad ja već kliknuo slučajno dobro, i ovo otvore, ja, ajde. Eto ga, ljudi, evo, inače, samo ljudi, sekunda ljudi. Impeba, sekunda da se ljudima ovako zahvalim na 700.000 subscribera, braćo, hvala vam svima, najjačiji ste, znači, ma Impe, bolo šta me briga. Ajde, sad, ja već kliknu, ajde. Aha. A evo ga, sad. Sad, dobro. Sad. Sad, dobro. Sad. Dobro. I sad. Okej. Pa što ba i sad? Pa braćo moja, što je ovo ljudi? Neka Impe, neka, samo rerove, Buraz. Znači, idemo, ljudi, braćo, vidjeli ste, ajmo dalje, sad. Dobro. Sad. Dobro. Ajde. Sad, oho. Dobro. Sad, jao. Blizu, blizu, Mitik, ništa. Ja, lajmune, nije, jedan, nije, nisam lajmune. Rekao ništa, ljudi, ja sam rekao ništa. Joj, šta ja. Sam dobio? Šta sam dobio? Ja sam rare dobio. Ajde. Emoji, jel neki? Ma ništa, neću reći. Ajde. Idemo, sad. Ajde. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. A daj, ba, braćo, mama. Ne, ne, to je kod tebe, kod tebe, ti izdobio nekog broblera, znam ja. Znam ja, ti izdobio, ti izdobio broblera nekog, jel ne? Ja šta sam, nek ma ne govora. Ajde, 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 ajde. Sad. Sad. Sad, dobro. Sad, dobro. Dobro. Buraz, počeću plakati. Impe, ja sam katastrofne stvari dobio, ali ja se radujem, ja se radujem, isto ništa, ni izgorio dobro. Me. Dobro, ajde sad, ja. Ja već kliknuo, ja mislim da ovo sad, ja, da je sad, dobro, ajde. Sad,
Okej. Oj, ljudi. Šta je, šta je? Jel legendary, jesi legendary dobio? A ja sam, evo ja kliknuo slučajno. Aj, ne vezi. Ovo otvori onako, ajde, otvori ovu. Aj, ja sam evo, na devetoj sad, evo. Ti? Evo, i ja sam. Dobro je. Sad na devetoj. A ti sad na devetoj, dobro. Ajde, sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad, sad, bura, sam ću ti reći, kod mene ovaj mega pig je pokvaren. Znači, prvi on je onaj bio isto pokvaren. Znači, ma prvi je bio bomba, kakav mi ovaj. Ja do duše nisam nije loše tam prošao. To se takmičimo ko je loši. Ajmo. Ko je loši, otkud ti znaš šta sam ja dobio? Aha. Pa ljudi, moji nećemo mu reći, ajde, op, sad, ja već kliknu, sad. Oj, brate moj, oj, bura, staj, ovo. Dobro, ne javimo. Sedma. Valjda će. Sad. Dobro. Ajde. Sad. Ajde. Dobro. Sad. Dobro. I sad. Ajde ti sad. Ipe, mene mora sad krim kenjat. Ajde, buras. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Šta je ovo? Ljudi, ali mene ko je sporda, brat? Pet Impe ostalo još, buraz, ovo ne, Impe, znaš šta ja kontam, ovo Bravo Stars nas prankuje. Ljudi, nemojte bez vezanja, znači komentarište, ostavite komentare. Legendary mora biti, aj. Minimum 1000 komentara ispod videa da vidimo. Sad, želimo, znači, aj, sad. A ja, braćom, pa jes za plakanja, ajde, šut. Emoji koji plače. Dobro, ajde, sad. Buraz. Sad. A šta je ovo, balanime? Iznervirat će me igrica, trebaš porazbijat, poješću mišu. Dobro, ajde. Alo, pa nemoj ovo rad, sad idi legendary. Mislim, ajde. Ja. Sad. Ajde. Dobro. Sad. Molim. Dobro. Sad. Dobro. Sad. Dobro. Otvori ga. Et, jesi otvorio? Jesam. Sad. Nam dalje. Ajde. Pa ja valjda sad. A ti, pa ne, ako da je pita, ajde. Ajde, otvori ga. Jaj, buraz. Još jedan, ljudi, da vidimo šta će ovo, na kraju da bude. Ovo, ako ne bude sad, leđa, buraz, ja ne znam. Buraz, ajde, molim te sad. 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 Ne, ima od ovog hljeba, ma ništa od ovog. A sad. Impe, rekao bi ti šta sam dobio. Ljudi, inače, evo ovdje već vidite. Možda kažem. Ne, moraju ljudi nešto komentar sad. Znači, braćo, ovo sve što vidite ovdje što sam ja dobio, otiste, prepište, razumiješ, i bukvalno dolo u komentarima, kod Impeta, a vi ovaj kod Impeta što ste, dođite vam, prepište što je on dobio. Ovo, hajde, nekako, ali ovo, božec, ajde. Ma, buraz, ovo nikako, da ti ja budem iskren. Okej, ne znam šta bi rekao. Šta je ovo baš one? Šta je, buraz? Pa još jedan megapig ide. Šta je ba ovo, ljudi? Pa zato mi dobijamo ovakve stvari, vidi ovo, ej. Pa, još jedan megapig. Samo sekunda, ljudi, molim vas da mi objasne na koji princip ovaj megapig funkcioniše. Znači, prvo smo ga čekali mjesec dana, onda prošlo mjesec... I onda 10 megapigova. Bože ti, pomoze. Nema veze, hajde samo... Ne vezi, uglavnom mi padne, hoćemo mi jedno odigrati. Ma ja šta ćemo, ajde. Ljudi, pišite obavezno ko je šta dobio, ko je bolje tako šta je, dobio, tako ko je ljudi. Pobjedio, ko odnosi gemove, pa ćemo... Znači, da vidimo mi, znači, buraz, evo ti, vidi, majmu. Halo, majmune! Pa, pošto igraš sam sa sobom, Ajde, uzmi nekog drugog. Devoj, što drugog? Čone, ba nemoj, s ovim sam jako slab, da ne znam. A slab, jel? Pa, valjal taj majmun, isplatil se kupto, onako iskreno. Brutalca. Ne, iskreno. Evo, upgradeovo sam ga sad, mogu kupiti Star Power, čekaj da kupim Star Power za njeg, Šone. Every 5 sekundi, Miko's basic attack steals aimo from his enemies. Dobro je, ba, dobro je, ništa te nisam pitao. Gdje je ovo, samo sekunda, ljubi? Miko deals 100 extra against no, molim? Šta pričaš ti? Evo, ja sam uzdao ovu, pa kut puklo na puklo, ajde im, ovo ni našta neće ličiti. Jao, ljudi moji propasti, braćo moja, znači ništa, ej. Joj, ne mas tu propasti. Joj, ne mogu da vjerujem od 20 star ropova, ne zna se koji, šta, Impe, iskreno, brate, imao sam ovaj par epika. Ja da ti govorim šta sam ja imao. Znači, ako se gleda ko je šta, da li se sad gleda ko je imao bolje star dropove ili ko je dobio šta iz star dropova? Pa ne dobro. Znam, iskreno, ko je dobio šta. Ništa, može i to. Ajde, redi, majmune, jedan šta ćete čekati 3 dana, već me počeli nervirati, ljudi moji. Ne, slušaj, meni se ne isplati, tobom buraz više ovo otvara. Ti si maler, kakav ne postoji. Au, Impe, problem u najavi, Impe. Bijeli skinovi, znači, bijeli skinovi, kreš. Znači, braćo, nadam se, vidi ovo, nadam se da će se ovo, da ništa neće bugovat, okej. Bravo, majstore,
prvi gem, moram, inače braćo, postovi restartovat igricu. Impi. Ao, poginuo sam, im padne. Im padne. O, i ja ću. Šone, i ja sam pognuo. Vidim, vidim. Op, op. Joj, ne mogu nikako s ovom member da snaviknim, brat. Koji su ovo vamo broleri bijel? Ne vidim ih, brat. Mislim, ne vidim koji je broler pita. Ne znam ja koji je ovo broler, ovo izgleda neki legendary. Vidi ovog, vidi ovog, što ovaj bug umi, je normalno. Idi dole, uzmi gem. Gdje je gem? Uzmi, eto ga. Idi, uzmi gem. Ajde, impe, ubij ga. Pa buraz! Koga? Pa evo ovo. Evo, sve ću ja sam. Pa et kad ja ne pogine, vidi, iskoristi ultu džaba. To je to. Ma jaba. Ma ja, lako je kad Šone, brat, skine helte njima. Ja, ja. Ajde, marš. Uj, impe. Tu, Rocky, bolam, pa ubij smo mi njih. Odma. Šta je Star Power? Vidi ovo, vidi ovo, eto ga, to je to. Ja, ne, šta je Star Power, ulta ova, ja, ništa, dobro, ništa, uglavnom brat, ljudi moji, dobro smo svakav. Vidi ovo, gledaj, raski u damage. Ma super je ovo, šta svakav, ma hoće, ma sam... Uzmi nekog drugog, molim. E, slučaj, uzimam. Da malo ja, Impe, uzimam samo igricu da restartujem. Ali prije tog samo na brzinu ovaj besplatni star drop da otvorim, pošto sam već imao, razumiješ, ne očekujem ništa, a... Pa dobro, iskreno, bolji je čak neko, nego neki iz Megapiga. I evo nas, tu smo, ja sam Lola, Impe i dalje majmun, mislim bio i ostao on i da ne uzme majmuna, on je majmun. Maš konjino jedna. Maš konjino jedna, Impe. I ode ovamo da nam uzmem gemova, brate, znači ništa se skiraj. E sad, nemoj da zaboraviš, mislim ono, da će nam biti malo teže, zato što ovi sad već imaju neke trofeje. Op, ali zato što Nadim brat ubija. Op, vidi ovo, vidi ovo. Ja čitav tim ubio, Rocky. Znači, čitav tim ja sam ubijem. Pa ti si neki profesionalac. Pa nije neki, nego profesionalac. Doktor igre, razumiješ. Bravo, svaka tebi čast. Evo ja idem ovdje, ja nekog ovdje roknem, druže. Gdje, koga ću? Od vam, evo ti ovdje likovi. Vidi ovo. Jesi mislio ukrati, jesi mislio ukrati. Pa eto, eto, buraz. Jesi hito ikog, gdje mi reci? Nisam. Evo, sad ćeš, ajde vam, evo likovi. Imaš ti ulti. Ih, nađi sa ultom. Nemam, kako, pa nisam dotakao nikog. Pa ja ima i to. A ne punit se sama, jel, ulta. Ne punit se sama, de bar, molim te, eno ljudi. Hajde malo da skupim ultu pa da ih roknem. Hajde, aj puštam. Evo je ljudi, moji šta ja se mora. Vidje ovo. Hajde i ovo. Aj, ne veze, polako, stani, hop. Nemoj više, nemoj. Evo, ne diram ja uopšte, Impe, bolan. Joj ljudi, moji šta ja moram da radim. Ubiće me majmune, jedan majmunski. Neće ba. Neću čovjek da se healuje, vidi ovo, molim te. Pa ne iza skila. Pa da se healuje, evo ga healuje. Eto, ubij sad to, galja, buraz. Nemoj me posle zvat u pomoć, iskreno. Ništa se ne skiraj. Ajde, možeš ti to. Ja sam da se branim. Dobro. Joj, taj majmun iza čeg nije. Kad te toliko vremena treba da ti njih ubiješ. Mislim, to ubiješ. Gledaj sad, vidi kako ću ga roknuti. Sreća pa se ne pomira. Dobro. Eh, ništa da mi ovo privodimo kraju, dođe ovamo. Ajde da privodimo kravu. Šta? To je to. Kraju, ja. To je to, ljudi, lagano, pobjeda je tu. Vidi mene u zraku. E, impe. Pa buras, ti si... Dobar je majmun, vidi. Majmun je top, iskren da ti bude. Ne znam šta ti rekao. Što je zabagovalo mi sve. Kako bila, e? Evo ga, dobro je, odbagovalo. Dobro, uglavnom, ljudi moji, svaka nama čast. E, ovaj odigrali smo. Ajmo još jednu, impe. Ajmo još jednu, ali ja ću da uzmem sad dosta jačih brodara. Ajde, uzmem. Znači, i tu uzmem Edgara. Ajde, Rocky. Joj, sad, e, dva majmuna, mislim ti jedan majmun i ja, ovaj drugi majmun što skačem, ja. Znači, dva majmuna skaču. Obojica skačemo. Evo, ima dole kutija. Ajde, trbuo si ti desno tam, vidio si. Valjda si vidio. Ja se nadam da je vidio, ljudi, moju onu kutiju. Ako nije vidio, znači, bože moj. Evo, da ja desno. Oho, dobar. U dvije su kutije ovako. Evo, odlično. Pa ja, tu budu, sam pazite da neko ne naiđe, da te ne napadne. Neće, valjda. Joj, buraz, nizda čekaj majmun, nemoj stiju. Dobar je majmun, polako. Ma druže, pričaj ti da je on dobar. Buraz, ziš ti kogo ti kutiju trebaš da... Vidje ovu. Neka. Aj. Aha, evo ja ću. Joj, buraz, pa ne mogu da vjerujem. Stvarno bio razočarenje taj majmun. Znači, bez uvred. Pa top je kad znao pare za njeg. Evo, desno ova, eto. Joj, druže, kad skoče dva majmun, drži ovog odmah, e! Aj, ti ćeš. Pazi! Et, ak nas ova ubije... Ma kakvi, ne može ona nama ništa. Dobro je. Odgovor. Evo ih ovdje u bušu, gledaj sad ovu. Stan da obojca skočimo. Nije tu. Onda je ovamo, tu je neće, 100% buras. Sam, pogledaj buš. Svaki buš provjeri dva put. Ovdje nije niko. Nije niko, jel? Pa džest ljudi, buras. Evo lika, dobro. Hop! Tu. Hop! Evo, sam da i ja ovog ubijem, bravo.
Idemo ult. Op, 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 molim te. Joj, ovaj, ovdje pobježi. Oj, mogu samo ovo gub majmun, joj. To je to, kako. Bravo, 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 bravo. Evo ovo, odvam da ovo gubijemo. Sad će njega imati. Znači ovaj ima dosta healtha, buraz. Ma džaba njemu healtha. I joo, pazi Frank. Ništa s ti nas skiraj. Eto me da tu, aj ništa ne treba, ne, potrebi, aj ti to gubi. Ovo, on će sam sebe da se ubije. E, on ima drugi život. Dobro je, dobro je ispalo ljudi, dobro je ispalo, znači pobjeda života. Sidio majmuna kad igram protiv nekih teži, kako je lakše. Jeste, dobro što jest, ali opet, iskreno, ne znam šta bi te rekao što se tiče tog brawlera. Ne znam, meni je to. Uglavnom, braćo, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno im padne. Nije dovoljno. Nego, imam ja star drop da ostavim. Imaš star drop, ajde da vidimo. Možda iz tog nešto dobiješ dobro. E, super, jer odlično, fantastično. Uglavnom, ljudi, moj, tu hoćemo da završim ovaj tako je, ljudi. Video. Lajkujte, ako ste uživali. Lajkujte, posjetite obavezno Šonetov. Obavezno, Impeto video, pogledajte. U deskripciji, ljudi, moj, znači, i pišite nam dole ko je šta dobio, ko je bolje star dobio yes. I ko je osvojio gemove. Ja. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, ljudi moji, lijep pozdrav. Aj, zdravo. Boy.